U dolini Fimbl živi jedan drugar nama drag. Da bi čuli lepe priče, došli smo na kućni prag. Jer do njega stižeš vrlo lako, on se zove Rolimo. Roli, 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 rolimo. Njega stvarno vole deca sva. To je krtica Rolimo. La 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 la. La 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 la. Zdravo, drugari, kako ste? Danas smo u školi imali zadatak ponesi igračku. I ja sam ponela Flopija. Hajdemo, Flopi, da pronađemo ostale. Spremni? Onda idemo! O, zdravo, drugari! Kako ste danas? Ja sam upravo napravio novo jastuče. Jel vam se sviđa? Zdravo, Karoli. Pa to je baš lepo jastuče. O, zdravo, mala Bo. Upravo pričam našim drugarima da sam ga sam napravio. O, vidi, Flopi. Vidi u Karolijevo jastuče. I Flopiju se dopada tvoje jastuče, u Karoli. Da li bi Flopi želeo da čuje priču? O, da, hvala, u Karoli. Jugo, Migo, Prigo, Amigo! Može li i Didi da sluša priču? A Bibi? Pa naravno da mogu. Smestite se udobno na krevetu i ja se vraćam dok kažete Rolimo. Flopi hoće da sedi na Karolijevom novom jastučetu. I Didi bi htjela da sedi na jastučetu takođe. Šta je bilo, Didi? Zar ne želiš da sediš na jastučetu? Ne. Dobro, onda ću ja da sedim na jastučetu. Udobastično jastuče. A ti možeš tamo da sediš, Bibi. Udobastično. Ni Flopi ne želi da sedi na jastučetu. Eto. I meni je lepo i udobno. I meni je. Sada smo svi spremni za priču. Vreme je za priču sa Rolimom. Naš omiljeni deo dana. Kada otvoriš knjigu ti, svašta otkrićeš. Kada otvoriš knjigu ti, zabava čeka te. Sa macama i kucama i majmunom koji kaže bu, bu. Čudesni stvorovi, kraljevi i džinovi, a možda i vila ili dve. Šta to imamo ovde? Kada otvoriš knjigu ti, svašta otkrićeš. Priču ili rimu, zabavu finu, da zajedno čitamo mi. Knjige ovde, knjige onde, nađi mi knjigu za priče dobre. Jednu priču sa igračkama, moliću. Hvala. Dakle, jeste li se udobno smestili? Da! Lepo, počet ćemo onda. Jednog jutra je Moli obukla svog medu za izlet sa medama. Svi su sa sobom nosili medu. Čak i Molin tata pronašao svog medu koji je imao jedno oko, ali se i dalje smeškao. Kada su se svi spremili, otišli su do Marindine kuće i Marindina mama je spakovala veoma ukusnu hranu u korpu za izlet. Moli i Marinda su htele da virnu unutra, ali im je Marindin tata rekao da odu na sprat i pronađu Marindinog medu. Marinda je pogledala ispod kreveta, ali meda nije bio tamo. Ne brini, rekla je Moli, pomoći ću ti da ga pronađeš. Gledale su iza ormarića i pronašle su staru rođendansku čestitku. Gledale su na dnu ormara i pronašle 3 smrdljive čarapice. Gledale su iza zavese i pronašle stari balon. Marinda se uznemirila. Nemoj meda, treba da krenemo, rekla je Marindina mama. A Marinda je počela da plače. Hoću mog medu.
Molly je morala nešto brzo da smisli, nešto što bi popravilo stvar. Hoćeš li da mi pomogneš da pripazimo mog medu? Toliko je veliki da mu treba puno pažnje. Rekla je Molly. Marinda je prestala da plače i klimnula glavom. Molly je držala medu za jednu, a Marinda za drugu šapu i ljuljale su tako medu visoko, visoko, jupi! Kada su stigli na izlet, Molly i Marinda su sve mede poređale u veliki krug. Hoćete li da mi pomognete da izvadimo stvari iz korpe? Pitala je Marindina mama. Onda su Molly i Marinda otvorile korpu, a unutra su bili sendviči, višnje, krofne, breskve, slatkiši, čips, šargarepe, limunada i Marindin mali meda. O Bože, pa ja sam stavila medu u korpu da ga ne bismo zaboravili. Rekla je Marindina mama. Izvini. Marindin mali meda je seo pored Molinog velikog mede i izlet se bezbrižno nastavio. Eto tako. Drago mi je da se Floppy nije izgubio. Kao ni Bibi. Ani Didi. Didi? Šta se desilo, Jugo? Didi, nestala je. Ali to je baš čudno. Bila je tu pre priče. Pa sada je nema. Pomoći ćemo ti da je pronađeš. Tražimo kore. Tražimo dole. Tražimo brzo, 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 brzo. Tražimo sporo. Gde li je to ne znamo. Mi ne znamo gde je. Gde li je to ne znamo. Mi ne znamo gde je. Tražimo tamo. Tražimo amo. Tražimo tu. Mi tražimo svud. Gde li je to ne znamo. Mi ne znamo gde je. Gde li je to ne znamo. Mi ne znamo gde je. Tražimo levo. Tražimo desno. I gde je mrak? Uhu! I svuda. Negde ona krije se. Mi ne znamo gde je. Gde li je to ne znamo. Mi ne znamo gde je. Mi ne znamo gde je. Mi ne znamo gde je. O Bože, šta da radim? Nemam ništa što bih mogao da mazim. Možeš da maziš ovo? To je moja četkica za zube. Znam, ali ti voliš da pereš zube. Tako da voliš i četkicu za zube. Ali ne kao što volim Didi. A šta misliš o ovome? Previše tvrdo da bi se mazilo. Oh, O, treba ti nešto mekano za maženje, Jugo. Sveščice igralice, otvori nam stranice. Neko se krije, ko li je tamo? Da li je Fimble? Da li ga znamo? To je Fimbo! Šta ćemo danas da radimo, Fimbo? Gle, to je šal. Veoma je fin, dobar je i mekan. Tako je. Ovo je igra šta je meko, a šta tvrdo. Pogledaj, evo ga auto. Da li je auto mek ili tvrd? ja ne bih rekao da je mek. Auto je tvrd. Tako je. Evo ga perce. A perce je... Meko. Tako je. Perce je meko. Gledaj, evo ih šoljica i tacnica. Jesu li šoljica i tacnica tvrde ili meke? Šoljica i tacnica su tvrde. Tako je. Šoljica i tacnica su tvrde. Eno ga oblak. Da li je oblak tvrd ili mek? A oblak je mek. Imamo meke stvari i imamo tvrde stvari. Da li imamo više tvrdih stvari ili mekih stvari? Da vidimo. 1, 2, 3. 3 meke stvari. 1, 2, 2 tvrde stvari. Imamo više mekih nego tvrdih stvari. Bravo, drugari!
A šta misliš o ovome? Ne mogu da mazim knjigu. Knjiga je previše tvrda da bi se mazila. Ohoho, pa znam, ali možda mogu da vam pročitam još jednu priču da vas raspoložim. O, važi. O, a šta ja da mazim? Ja znam! Jastučići su meki. Jesu, evo odabrat ću ti jedno, Jugo. Koje da odaberem? Inki dinki, zepiti se, ulaga bula, da ili ne? Hvala, Malabo. Ovo jastuče ću zvati Didi broj 2. Pa, počet ćemo onda. Bio jednom jedan zgodni princ, ali nije mogao da pronađe dovoljno lepu princezu da bi mu bila žena. Kralj i kraljica su pozvali sve princeze kraljevstva da upoznaju princa, ali se princ nije zaljubio. Previsoka, preniska, dosad je jako bliska. Bajkao se princ. O, mama, ostaću zauvek sam. Gluposti, Rekla je kraljica. samo moramo bolje da tražimo. I onda se začulo kucanje na vratima. Princ je otvorio i ugledao prelepu devojku. Zdravo, Rekla je devojka. ja sam pošla kod bake i moram negde da se odmorim. Kraljica je sluškinji pomogla da raspremi krevet za gošću. Ali ovaj krevet nije bio običan. Bilo je tu debelih dušeka i tankih dušeka i tačkastih i prugastih dušeka. A na samom vrhu je bio najudobniji ljubičasti dušek na svetu. Zatim je kraljica uzela maleno zrno graška i stavila ga ispod svih ovih dušeka na samo dno. Devojka će ovde prespavati, Prošaputala je kraljica princu. a ujutru ćemo znati da li je prava princeza ili nije. Ako jeste, nek ti bude žena. Te noći nesrećna devojka nije mogla da zaspi. Okretala se, prevrtala se. Čitala knjigu. Čitala je knjigu Medi. Ali i dalje oka nije sklopila. Ujutru je princ upitao devojku kako je spavala. Ne baš najbolje. Rekla je. Nešto malo i tvrdo me je celu noć mučilo. Bravo, devojko draga, rekao je kralj. Samo prava princeza bi mogla da osjeti grašak ispod svih ovih dušeka. I svi su se radovali i plesali zato što je princ konačno pronašao svoju princezu. E pa lepo. Grašak je bio toliko tvrd da je princezi bilo neudobastično i pored svih dušeka. I tvoje novo jastuče je pomalo neudobno i Karoli. Jel da? Au, ajde siđi da vidimo u čemu je problem. Didi! Gde? Evo je! Tu je bila. Zdravo, Didi, tražili smo te. Didi midi, tako si mi nedostajala. Ej, čekaj malo. A gde je sada Bibi? Migo, eto ti oko vrata. Dobro je. Uplašio sam se da si Bibi izgubila. Zar se danas nismo sjajno proveli? Da, bio je to pravi roli-moli dan. Družit ćemo se i sljedeći put u dolini Fimble, zar ne? A sada je vreme da krenemo. Doviđenče! Hajde, Didi broj 2, pozdravi se sa Didi broj 1.